Pre nekoliko dana me pozvao brat i rekao mi da uskoro u firmi organizuju novogodišnju proslavu gde će između ostalog dodeljivati paketiće, a nemaju čak ni okićenu jelku. I naravno, pošto svi znamo koliko ja to obožavam da radim, nije morao ni da me pita da li želim, odmah sam pristala da mu pomognem. Jelku je birao sam i mogu vam reći da je izabrao odličnu, iako sam bila cela bela posle nje. Visoka je 1,80 m, mada ovde nešto i jelka i ja izgledamo minijaturno. Ovaj put nisam zaboravila da prvo idu lampice, ali je brat uzeo jedne koje idu u struju, a druge koje su na baterije, međutim tim drugim baterije nije kupio. Nakon toga dolazimo i do ukrasa. Ukrasi su u boji njegove firme i to je sve super, ali su skoro svi ukrasi iste veličine. I ukoliko želite, snimit ću part 2 da vidite lepo kako je sve to ispalo. Moj brat je prezadovoljan i kaže da je jelka odlična, a meni toliko fali većih ukrasa, mašnica, cvetića, bukvalno bih napravila ovu jelku da izgleda kao moja, samo u drugoj boji.